I dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu You Planet emisiju. Ja sam Stevan Radivojević, a vi gledate You Rule sa Stevanom. Nadam se da vam se dopada moj taman ten, pošto sam svež iz Dubaja i nadam se da ću biti jako zanimljiv u emisiji sa mojim gostima, koji su divni ljudi, sa kojima sam i privatno jako dobar, jer ovde ne gostuju ljudi s kojima ja nisam dobar. I ima ih puno, ali vrtat ćemo ih sve u krug. Dame imaju prednost. U pitanju je zaista jedna vrhunska pevačica, moja drugarica, 100 godina. Iako nemaš 100 godina, ali izgledaš kao da imaš 18. Iva Bojanović. Iva, dobar dan i dobrodošla. Bolje te našla, mnogo sam srećna što si me pozvao. Majke, stvarno, do. Jel se onako treseš ili... Pa okay. Imam tremu, iskreno, da ti kažem. Kako da ne? Kako da ne? Šalim se, naravno, nemam tremu, ali drago mi je da sam... Ajde, o tvojim godinama ćemo malo kasnije, pošto niko ne zna koliko ti imaš godina. To nije stvarno, ni bitno. Kao da imaš 18. Pa sve je bitno. Odlično. Ne. Pogotovo ako si slobodno, sad je bitno. Veruj mi, uopšte nije bitno koliko imam godina. Okej. Joco Stefanović, zaista jedan pretalentovan pevač. Hvala. Potiče od pretalentovanog tate koji je napisao toliko hitova, da. A boga mi, Joco, i ti si napisao hitova. Pa jesam, trudim se. Pre svega, dobro dan ili dobro večer? Dobro večer. Pa ko da je bitno? Ko da je bitno? Dobro večer, dobro večer svima ko gleda emisiju. Dobro večer, dobro jutro. Da. Tako da, pa jeste, nekako je bilo logično da krenem i ja tim stopama, meni se to svidelo jako i eto, napravio sam neki uspeh. Pa za napravo, sada, skroman, ali... Skroman, čak da. Postoje pesme za koje ljudi ne znaju da si ti radio, a koje su fenomenalne, mislim da je to tvoja greška. Pa... Zato smo mi drugari, pa idemo kako da ti kažem. Jeste, ali generalno, mislim, obični ljudi kada slušaju neku pesmu, njih zanima samo ko je izvođač, u principu da. Ih ne zanima ko je radio melodiju ili tekst ili aranžman. Uglavnom, ljudi iz posla znaju pesme koje sam ja radio i to mi je onako bitno. Ja inače znam ljude iz posla koji ne znaju da si ti radio. Evo, upravo hteo da to da kažem. Izvini, moram tako da kažem. Da, naravno, ima uvijek. Pošto sam ja jednom putovao kolima i sedao sam tu sa jednom našom zvezdom i kao, ej, vidi ko je ovo radio. I ja kažem, znam da je to radio Joco Stefanović. Kažem, da, tako da Joco ne znaju svi i mislim da trebaš zaista malo više da pričaš da si ti to radio i da ne budeš toliko skroman. Pa, ali znaš kako, ja sam stvarno skroman u tom radu, ipak bi to ostavio da nekim svojim radom ljudi pričaju o meni. Na nekom sam, ajde da kažem, nisam baš na početku, ali sam onako uzeo jednu zaletnu putanju i nadam se da ću u nekom skorijem periodu taj moj autorski rad još više da pojačam i naravno i za sebe da malo radim neku muziku, jer odavno ništa nisam izbacivao. Tako da, to mi je neki plan sad za ovu godinu. Tako da vidiš. Bravo. A Joco, gde se više pronalaziš? U pevanju ili u pravljanju predivne muzike? Ja, znaš kako, to... Ja kad pravim muziku, to ja se skroz isključim iz svega, bukvalno. Jednostavno, to je stvarno moja jedna velika, velika ljubav. Ali gledam da ukomponujem, što se kaže, sve. I da ukomponujem, da se bavim studijskim radom i da idem i da pevam. Jednostavno, to su dve moje ljubavi. Ja sam... u jednom momentu bio prestao da pevam iz svojih nekih privatnih razloga, ali eto, ponovo sam se vratio, zahvaljujući, naravno, i nekim ljudima, zahvaljujući Ivi isto, ne stvarno što je ona... Srce moj! Nešto je ona tu. Zato treba i da se priča, razumeš? Nešto je ona tu, ali stvarno mnogo mi je pomogla svime, znači, bukvalno, i jako sam je zahvalna na svemu tom. Ovo je stvarno jako lepo i emotivno, iskreno nisam ni znao. Jaaa, jeste, stvarno mi je. Mogu da te zagrli, molim te. Ajde, samo nemojte da se ljubite. Nećemo. Jeste slobodni? Slobodni smo ko ptice na grani. Pa vidiš da smo slobodni. A što ti mene ne pitaš da sam ja slobodan? Pa jel jesi? Pa jesam, nego. Pa da, neko da kažu da ljudi znaju, čoveče. Dobro, dobro. Zato sam vas i pitao da bi ljudi znali da ste slobodni. Zavisi šta je sloboda, znaš. Šta je sloboda? Pa sloboda je širok pojam. Pa o tome, mi smo u širokom pojmu. Uvek sam želao da imam veliko srce, da imam mesta za sve. Tako je. Tako je i kod, mislim, i kod nas. Znači ima mesta za sve. Pa za sve. Kada planiraš, Iva, da ti Joco napravi jedan hit? E, pričali smo nešto o tome, mislim, pričali smo odavno, pre možda godinu dana.
Sve će dve godine kako... Ne, godinu i nešto. Ja. Godinu i nešto. Skoro će sad. U junu će dve godine sigurno kako ovaj, JC i ja radimo zajedno. Ali smo nešto kao pričali o tome kako bi moglo. Mislim, evo, prva ja. To je ono malo pre što smo pričali, što kao kažu, znaju ljudi što je radio JC, nemaju pojma. Ja nisam imala pojma, veri mi. Ne znam, mislim, ja sam sad... Čula, ispadne da ja sad protivrečim Joci, ne, ne, ali ne, ne znaju. Ne, sad ću da ti kažem, ja nisam znala šta je radio ni ovaj Slavkoni, majke mi moje, kad je on meni... Slavkoni tek. On stvarno ima nisam imala, van vremenski hitove. Apsolutno, nisam imala pojma i kad je on meni priča, ja... Od sramote. Mislim, pazi, mi se svi bavimo ovim poslom i sad kao... Od sramote, bar mi da znamo ko je šta radio, nisam znala. Ali ovaj što on kaže, uvek baciš akcenat na izvođaču nekako kao, e ko to peva kao. I kad, ovaj, kad je on meni rekao šta je sve radio, ovaj, ja sam tada kao odlučila i pričala sam s njima, kažem daj bre čovječe da mi uradiš neki hitić. Da. Ovaj, hoću sigurno ako... Naravno, ali ako to je sve mrtvo slovo na papiru i to tako. Tako se to već... Malo pre ste se veličali, sad kažeš da je mrtvo slovo na papiru. Ne, pa mrtvo slovo na papiru, brate, ne stižemo, iskreno da ti kažem, stvarno. Ne stižemo da uđemo u studio da otpevamo kavere za koje smo se dogovorili, ovaj, a kamoli za snimanje nešto naše. U vašem, a i u mom poslu, pošto je moj posao i sličan kod vas, samo što ja ne pevam, nego friziram vikendom, ali... ovaj, vrlo je teško. Da. Vrlo je teško naći vreme za sve momente koje želimo da odradimo. Pa jeste, znaš kako, ovaj, mi stvarno puno radimo od prošle godine. Kažem, ja sam upao od... Pretprošle, dobro. Ovaj, ja sam upao, ajde da kažem, u tu priču gde se stvarno mnogo radi, eto, zahvaljujući Ivi, zahvaljujući stvarno nekim ljudima tu koji su mi pomogli i ovaj, i to je stvarno krvav posao, ljudi, nama se mnogo puta ni ne peva, znači imamo svi neki svoj problem, ti dođeš i mora da si nasmejan, da nasmeješ te ljude, da ih zabaviš, da budu zadovoljni, da te opet na kraju krajeva sutra ponovo pozovu, ovaj, da im... Nas zovu svakako. Zovu nas svakako. Znači, kad je god da se vas zovu. Ne veruješ, majke mi moje, znači, vidi, u najgorim izdanjima, kunem te se hiljada puta sam... Ja mislim da je to možda od tvog dekoltea. Ne, ovo sada puta... I od ocenih mišića. Inače, ne, veruj mi, ovo nisam ja. Ovo je mene tavan. Ovo je mene tavan obuk. A, sad ćem da, tavan, oni su fenomenalni, da. Ovaj, ali pričali smo o dekolteu, ne o tavanu. Pa nema veze, ovaj, uglavnom moram da ti kažem, ovo nije moje, zato puca na meni. A ona samo da... puca. Ne mogu ni da dišem. Ovaj, šta sam htjela da kažem, šta smo počeli? Pa gubimo nešto sve vremena. Ne, nego za to posto, kao ovaj, u najgorim izdanjima, veruj mi. Znači, hiljada puta sam se okrenula i kažem, bravo, ko će nam? Ne. Ali naše najgore izdanje je za mnoge najbolje, tako da. Bukvalno. Ali ovo sam stvarno rekao bez i malo skromnosti. Dobro, vi ste stvarno vrhunski pevači. Od sam malo pre kad je pevao, nisam ga dugo slušao, to je stvarno ludilo. Da. Pozga za tebe znam. Za mene je bolje da nisi slušao, ja sam do 7 jutra pevala. Tako da kogod da čuje ili da komentariše nešto, krčim, nažalost, moram da spavam i da se odmeram. Po tvojoj lepoti i zgodnoći se to ne vidi. Hvala, ljubav. A sada ćemo da pogledamo moju omiljenu pesmu koju je Joca pravio. Ja bih iskreno želao da jednu takvu napravi tebi. Pa nećeš ti da najaviš, ne, nisi ti voditelj. Hoćeš ja? Ne, ja. Ali znam ko je. Mislim, nisam voditeljka, voditelj sam. Ali znam ko je. Ajde. Gledamo Elenu Kitić i Fobije. Jedan potpuno neočekivana pesma, a zapravo niko i ne zna da ste ti, Elena, drugari iz detinjstva i da ste vaši roditelji druže 100 godina. Da, 100 godina, da, i eto, nekako kad smo stasali i ja i ona, došlo je do saradnje. Ovaj... Kako se to desilo? Možeš nam ispričati, pošto Elena ne gostuje po emisijama, da, iako je moja drugarica i Marta moja prijateljica 20 godina. I pitanje je da će ikad ugostiti, pa da nam barem malo ispričaš kako je izgledao vaš... Pa izgledalo je tako što sam ja, ja sam za Mileta prvo smo mi radili jednu pesmu, ovaj, gde je on, gde je opet bilo nešto i drugačije i malo u ovom modernijem fazonu. Njemu se to svidalo, on je pustio Eleni, mi smo mu par demo snimaka poslali i on je pustio sve to Eleni i Eleni se to svidalo
generalno taj zvuk i sound koji je njoj bio mnogo bliže nego Miletu, da se ne lažemo. Ovaj, ali ona je to osjetila i kao, pa jel bi mogao meni kao da napraviš neku pesmu? I ja sad, onako pričajući sa Miletom, nekako smo imali ideju da napravim pesmu, da budem onako malo drugačija od svega što je ona pevala, da bude opet bliža nekoj publici koju možda i nema, ajde da kažem. Da bude više prihvatljivo ljudima. Jer ona zapravo ne peva komercijalnu muziku. Tako je, tako je. A ovo... A i peva ono što ona hoće. Jest. I tako i gradi karijeru, bez neke tenzije i to svega. Mislim, naravno, ima sve. Pa ja bi isto tako bez tenzije gradila karijeru. Teo sam sad to da kažem, da ima stvarno sve uslove da radi bez tenzije i da radi kako hoće i talentovana stvarno. Da. Tako da, meni je samo jedno veče, ja sam seo sam u studio, i uglavnom volim tako da sedim sam noću i eto, probao sam nešto, krenuo sam da sviram i samo je izletalo i onda, ja sam mislio da se njoj to neće svidjeti, da je pre komercijalno, međutim kad sam je pustio, ona je odlepila bila i ja sam stvarno bio presrećan. Inače da kažem, Jovana Radosavljević je radila tekst za tu pesmu, inače radimo zajedno, tako da... Sada sprema novi album, isto me je zamolio da je napravim jednu, dve pesme, koliko god. Bravo. Tako da, eto. Ivana, šta ti misliš o... O čemu? O Eleninoj pesmi Fobija. Fenomenalno, ja nisam imala pojma da je i oca radio aranžman, ali tako beš? Pa muziku je aranžman. Muziku je aranžman, da. Ali sam znala da je Jovana radila tekst, zato što mi je ona rekla. E, Jovana beš ona devojka što je mnogo smršala. Jeste, Jovana je meni radila Crne bisere. Jovana i Blizanci. Bravo. Blizanci su mi radili aranžmana, a Jovana tekst, aranžman, muziku i aranžman. Fobije, vrh. Mislim, meni se svidala ta pesma i pre nego da sam počela da radim sa Jovanom. Nisam imala pojma, stvarno da... Da, pa ja sam malo rekao da je to gledano ne zna. Slične stvari je počeo da radi i sad si, mislim, sad ne, i Jack Verovićki se radio. Jest, radio sam, Magija se zove. Magija, da. I ovaj... Isto je taj neki fazon. Da. Ali ja bi nešto brže. Mislim... Znači malo energično. Za me, pa, ja jesam ovako u biti energična. Ti si ovako blesava. Da, ovako blesava, da. Ali ja sam žena balada. Pa, kad uzmeš mikrofon. Tako je. A ovako uživo ko bi rekao. Da. Da, ali voljela bi jednu onako stvarno ultra brzu pesmu da... Ajde sad, Ivana, onda da pogledamo jednu tvoju ozbiljnu pesmu na kojoj sam i ja radio i zaista smo snimali spot i bilo je divno i ja inače kad radim na spotovima volim da nema tenzije. Jel da? Pa i nije bilo. Pa i nije. Baš smo uživali. Ajde. Tako da gledamo Ivanin spot. Ajde. Ivana Braja i moje Niko. Tako je. Braja radio tekst. Jel je bolje imati nikoga ili nekoga? Pa, sve zavisi. Mislim, i ti to najbolje znaš. Nažalost. Eto ti. I pa, i nikog i nekog. Mislim, ali ono, sad u tekstu moje pesme kao... Ti budi moje Niko. Ne znam što bi ti rekla, mislim, dosta pesma sam birala po svom životu. Pa da, zato te to i pitam. A ne znam šta da ti kažem. Lepa je pesma baš. Pesma je zaista predivna, ali nisi je puno promovisala. Pa nisam je nimalo promovisala, ali moram Saleta da spomenem. Salet Tropiko, da. Tako je. Moram da ga spomenem ne u celoj toj priči, nego prosto čovjek je radio muziku. Da, znam. Oni Braja su odradili sve to kako treba, ja sam otpevala. Ti si odradio svoj. Ja sam odradio spot, Coka Broz ti je bio art direktor. Jeste. Svude je Coka Broz. Ali bilo je lepo, stvarno. Da, pa bilo je lepo, pa da. I prelepa je pesma, stvarno prelepa pesma. Traže mi je, neverovatno, bez obzira što nije promovisana, ali ja kažem opet, ja zaista nemam vremena da promovišem bilo šta. Upravo iz tog razloga, zato što ja mnogo radim. Mene ljudi kad zovu... Za ne misliš da je to malo greška? Ali mogu iskreno da ti kažem nešto? Ja smatram sebe vrlo uspešnom osobom.
I jesi uspešan. Ali to je moj cilj bio. Moj cilj nije bio da ja budem poznata, da budem ne znam šta, da me jure paparaci, nego baš to, da budem uspešna i da sve stvorim od svog posla kao što i jesam. Podigla dvoje dece. Imaš svoj stan, imaš krov nad glavom. Imam sve, apsolutno sve. U medijima me ima bukvalno koliko ja želim. Opet je, kažem, sama sam svoj finansijer, niko ne pomaže sem same sebe i plivam odlično. Koliko godina već? Ali, evo, 17 godina plivam, sad i nek se zapitaju koliko imam godina. Pa 24 po meni. Pa, otprilike, da. Hoću da kažem da sam ja zapravo stvarno prezadovoljna s obzirom da sam sve stekla sama i da mislim, posle imam preko glave, tako da mi nije sad nešto ono da ja budem poznata sad, kao da moram da promovišem nešto, a ne moram, zaista ne moram. E sad vidi ovo. Sad sam odlučila da, pošto sam sve ovo... Znači, ona, sad kao, si pukla. Pa, pukla sam ja odavno, sreća moja, odavno. I oca nas gleda čudno, ali, pa ne, zato što ne pije. I oca celu priču zna. U stvari mi pijemo sok, živjeli. I oca zna sve, ali sada idem medijski malo više. Bravo. Da. Joco, koliko se tvoj život promenio posle Zvezda Granda i da li ti se to dopalo, pošto si ti zaista miran i skroman dečko i ne poznam te dovoljno dobro, a delo mi kao da ti baš nešto i ne uživaš u tome. U čemu? Pa u toj popularnosti koju si dobio. Pa ja, znaš kako, nekad prija, nekad ne ume da prija. Znaš, nekad kad hoću da se isključim, stvarno da odem negde i moram kažem, ja mrzim kad me ljudi prepoznaju. Zašto? Zato što ja sam isti kao i svi, samo što me ima više na TV-u. Ma, videla si me na TV-u, pa kao... E, kao, ti si Beše, pa jeste, Beše sam. Dakle, znači, samo da se nadovežem na priču prepoznavanja, neprepoznavanja. Krenuo li mi na Zlatibor? Gostovali smo u klubu Alibi. I sad prošli čačak i stali na kiosk neki, nemam pojma, da jedemo, umrli smo gladni. I sad ova prodavačica, hoćemo pljeskavice, ne hoćemo ona. I jao, moj omiljeni pevač! Pozdravlja se sa njim kao, zdravo, ne znam mu nime. Ali ga prepoznaje, a ova jedna, nemam pojma ko je to. Ova jedna isto baka neka, nemam pojma, znaš. I ova ljuta na nju što ga ne prepoznaje. Kako ne znaš? Dokle ja znam, ja ni ne slušam tu muziku. Znaš, to je ono kao neki... I ljude prave bespotrebno neprijatne situacije. Bukvalno. Da, ono, došli se kupiš pljeskavicu, a ono... A i on kao, never mind, kao, ma ni važno kao što me prepoznaje ova Penny, a ovo kao, pa ako je tamo salate, paradajz, ovo, ono, ništa kao, ne prepoznaje ga ova luda. I kakva je bila pljeskavica? Dobro. To je bila fora. Ulična. Da. Ja sam tada vam ispričao, skoro sam se vraćao baš sa snimanja emisije i zaustavim policajac, ja naravno tu se smeškam, ljubazan, najstrašnije. I on kaže, obožavam tvoje pesme. Kažem, stvarno? Da. Neću da ti pišem kaznu što si brzo vozio. Baš volim tvoje pesme. Mislim da ti tražio da otvoriš. A čekaj, mislim, ne vrati. Pritom nemam pojma da peva mi užasno. Ne, ja znam šta je meni fascinantno sad. Sa kim te je pomešao? Ne znam. Stvarno ne znam. S kim god daje, ti si dobro prošao. Ja sam super prošao, da. Ali čekaj, ono božava njegove pesme, na koga on liči? Ma na koga god da liči, nije prošao. Ja isto ne mislim da ličim na nekog. Nego sam uverovatno poznan s televizije kao frizer, nije znao da sam frizer. Ma da, i onda kao, ajte, mislim, ja nisam frizer, ja sam multimedijalna ličnost, ali to sam ne tema. Živeli, moram ajde, živeli. To ime. Živeli, Joco. Živeli. Ne ide ti taj džin. U to ime vreme je da neko od vas nešto uživa otpeva. Može. Da. Ko će prvi? Dame imaju prednost. Dame imaju prednost uvek. Hajde. Ajde, izvoli, sada slušamo Ivu Bojanović, da vidimo kako ona to peva uživa, pošto su svi fudbaleri i moćnici Srbije oduševljeni kada ona peva do 7 uveče. Ne, ja sam sada stvarno malo umorna. To će da ocene gledalci, ne ja i ti. Iva Bojanović. Na podu sklučena sedim celu noć, od straha ne mrdam i ne pokrećem se, jer čim ustanem od tvoje stvari udarim se i
sa plićem. Da bar sam pijana, otrezila bi se. Da sam poludela, izlečila bi se. Al bez tebe sam nemoćna da idem, a da ne posrećem. O tebe ne znam da se oporavi. Što kvario si, ne znam da popravim. Pružam ti ruke, da ih miluješ. Pre smrti da me još jednom ubiješ. A o tebe ne znam da se oporavim. Tačno tako. Koliko volim tu pesmu? Pa ja je najviše na svetu volim. Zašto je Ceca ne peva na koncertima, meni nije jasno. Ja ne znam, ali... Ne znam, mnogo ljudi tih pesama koje svi mi volimo ne peva. Jel ti veruješ da kunem ti se ja kad, mislim, ja sam sad stvarno umorna, majke mi moje, ono, radili smo puno. Ne izgledaš tako. Ne, glas mi je umoran, pa možda malo ovaj, krčim, žao mi je, mogu bolje mnogo. Ali, ovaj, hoću da ti kažem, svaki put kad uzmem da pevam tu pesmu, to je, ne shvataš, ludilo. Ali ljudi padaju u trans. Što... I žao mi je što je Ceca ne peva, peva mi je ja. Eto, pa to je peva to. Peva mi je ja i prelepa je pesma i ljudi uživaju. I ozbiljan bakšiš uzimam za tu pesmu, majke mi. Pa možda je da što je neki procenat? Pa mogu ako hoće. Mislim, u redu. Okej. Okej. Pa šta me buniš, čoveče? Da, pa zato smo i ovde, da se malo zbunimo i da bude zabavno. Joco... Pa ona kad bi uzimala procente od svih njenih pesama, žena ne bi morala nikada da peva u životu, veruj mi, zato što svi pevamo njene pesme i svi uzimamo bakšiš na ovaj... Pa ona zato se iznervira kada je pitao kada će novi album jer ima toliko pesama, paš, da ona realno ni ne treba da snimi album, nego čisto eto zarad neke... Ja ne znam, da. Mislim što pa ja ne znam, ona je ali eto, ajde da kažem. Jedna jedina, tako da njoj više ni jedna jedina pesma, strofa, ništa joj ne treba u životu. I od da li ti misliš da mogu da se ponove van vremenski hitovi kao što recimo Ceca imala nekada te... Pa mislim da ne, zato što je hiperprodukcija mnogo velika danas i muzika je ozbiljno podeljena na muziku koju slušaju, da kažem, mlađa populacija i na muziku koju mi pevamo i slušaju ljudi ovdje, kažem, i malo mlađi od nas, ali i tu negde, 26 godina otprilike i pa ovaj, i resta. I 13. I 13, i 13. Tako da, ovaj, jako je teško da neka pesma sada bude baš ono vanvremenski hit. Pošto si ti zapravo i aranžen i producent, ili tako? Da. Jel ti kući slušaš ovu novopečenu muziku, ona iskreno? Pa kad hoću da se ubacim u mod da nešto napravim, da. I inače slušam stvarno svašta nešto, jer meni ne postoji loša i dobra muzika. Za mene sve je stvarno muzika i muzika je u stvari nešto što uvek prenosi neku poruku. Ta poruka nikad ne može da bude loša, uvek bude poučna. Tako da ovaj, za mene muzika, ljubav i to je jedino ono što me pokreće u stvari. Znači. Jasno, ali sada imaš i ljude koji se bave pevanjem zapravo, a ne znaju uopšte da pevaju i to zvuči vrlo smiješno. Dobro, ali muzika je postala i biznis. Postala i biznis, znači to je druga strana muzike. Da. On hoće da peva. Hoće da peva i to je, kako ti kažem, to je... A pritom ljudi misle da je to lako. Ma naravno... To uopšte nije lako. Naravno da nije lako, ali u studiju je jako sve lako, verujem, ako imaš dobru producenta. Apsolutno to, da. Znači, ako ne znaš da ubodeš ton, znači ono ne nije apsolutno bitno. Znači, ja mogu da snimim pesmu. Možda snimaš i bez kazne svaki put da prođeš. Verujem. Tako da, ovaj... Da. Tako da, ovaj, mislim da stvarno može danas svašta nešto da se uradi, ali opet publika ozbiljno prepoznaje gluposti i od dobrih pesama. Ne možeš publiku da prevariš. Možeš, na mesec dana, dva, neka, instant. Imali smo prilike da vidimo sve te instant slave koje su se jako brzo završile. Jasno, ali to se brzo završilo. Kad se krug okrenuo. Okrenuo se krug i to je to. Znači, svakog čuda, tri dana dosta i to je to. Znači, imam drugačije mišljenje, okej. Koje je tvoje mišljenje? Pa, moje mišljenje je da ja ne doživljavam muziku kao Jovan, u smislu da mogu sve da slušam. Ne. I ja ne mogu sve apsolutno da slušam. Apsolutno ne mogu sve meni da slušam. Meni je posao, ja moram da slušam ne, sve ne, da bi pa, bio... I moje posao muzika, okej, okay, da, razumela sam sa druge sam strane, te. Da. Da. Razumela sam te što se tiče toga, ali iskreno verujem da ne možeš ni ti
svašta nešto da napraviš ako ti želudac, brate, neće, razumeš? Ne mogu da slušam sve, ne smatram da je sve muzika, ne smatram da je sve poruka, znači ja budalaštinu prosto odbijem, neću da vidim, neću da čujem i to je to. Ono što me radi, to pevam i to slušam. Definitiv. I to mi je jasno. Ja sa drugog aspekta, sa poslovnog aspekta sam to gledao, zato slušam sve i nekad i nešto što mi se ne sviđa. Ne, samo da... A jel možeš da otpevaš sve? Pa nije bitno, ja to radim za druge. Pa, ne, ali za sebe, kad za sebe radim, totalno nešto drugačije. Pa, o tome... Da. To je jasno, ali radimo da, za ovac. Složili smo se, nego... Ne, razumeli smo se. Da, nego, eto, kada treba stvarno da... ima stvarno gluposti koje postaju hit, ali ja slušam namjerno da čujem zašto. Pokušavam da shvatim zašto. Zašto su se ljudi napalili, na primjer, na tu neku pesmu koja generalno ima poruku... Nikad. Ajde, izađemo da se napijemo, da se izdrogiramo, da se vratimo kući, eventualno možda da... s nekom ribom, ovo ono i kao, i dobro, to je poruka u 700 miliona pesama sada, ali zašto baš ta pesma je sada hit? Mene to zanima, ja idem ono, sa poslovne strane gledam malo, da. Zašto se nešto sluša, zašto nešto je narod to prihvatio na mjesec dana, dva, šest, godinu, deset. I mislim da odgovora nema. Nema odgovora, nema odgovora, jer niko ne može ti kaže, evo ti pesma, ova pesma je hit 100%. Niko danas, da. Ne može, ni mnogo veliki kompozitori, to sigurno ne mogu da urade, jer ono, ja kad bi znao šta je hit, moja pesma bi koštala 100.000 jedna, 200.000 jedna. Pa znam šta ti dajem, ti ćeš na tu pesmu da zaradiš pola milijana. Apsolutno. Kao što Ana Nikolić, Romali i tada platila 100.000, ne znam da li to znate. Ne. Ne znam, nije to. Da, ne znam to priču. 100.000 je tada platila Romali, jer su svi znali da je to hit. I jeste hit. I jeste bio hit. I kad zna koliko je para ona uzela na tu pesmu. Pa, i sada isto. Mislim, verovatno sve pare koje je uzela na tu pesmu. Da. Da. Ali i dan danas. Da. Majke mi, nevjerovatno. Jeste, to niste znali. Ne. Što sve otkrijem u emisiji. Ne, nisam imala pojma, ali da je hit. Hit je, brate. Jeste. Nema tu šta. Hajde pogledamo malo i kako Joca peva uživo, jer Joca stvarno vanvremenski pevač. Hvala. Hajde idemo na Jocu. Nije on vredan da pored tebe bude ni 5 minuta. Njemu su žene bile i bit će stanice pored puta. Sa njim su strani svi tvoji jadi, on uvek negde luta. A mogla si da imaš me, sa mnom da živiš najbolje. Zbog tebe bih potopio i planinu od snega. A mogla si da caruješ, u ljubav još da veruješ. A ti si koji ostane i izabrala njega. Ja bih zaista i ocuvalo da ima više pesama kao sada što si ti pevao od Saše Matića. I zaista se, ja mislim sad ispada kao se u sve razumem, ali ne, mislim da se samo ovakvim pesmama vide ko zna, ko ne zna. Pa uglavnom, uglavnom, ja stvarno volim, evo, ko što kaže Ivana, najviše volimo to na kraju kad se pevaju te neke sporije pesme, jako si ono umoran, više pevaš 7 sati, to nekako... Znaš, osjetiš to, osjetiš kad pevaš, bar ja tako neke pesme osjećam i ono, vrati me u neke životne situacije koje sam imao i nekako valjda ljudi to osete da sam neke situacije prešao, prevazišao, preživeo i onda verovatno osete tu neku emociju. Ljudi koji dobro pevaju morali su da prođu sve i svašta da bi znaš, mogli da otpevaju. Znaš kako se emocija oseti, što on kaže tu na kraju? Eto, stvarno, onako, ogoliš dušu kroz pesmu. Zaista je tako. Majke mi moje. Mislim, i taj moment svi vole. Jeste. Vi znate da ja sarađujem s pevačicama i možda ima 10 pevačica s kojima nisam radio. Ali recimo sada, kada idem na neki event, događaj, rođendan, ja samo idem gde znam da ljudi dobro pevaju. Tako je. Zato što ja stvarno uopšte više ne uživam da idem na neki nastup ili na nekog, čak možda ga i lično poznajem ili radim,
ko ne zna da peva. Moje uši to više, iako nisam muzički potkovan kao vi, jednostavno to više ne mogu da slušam. Da. A ni mi? To, ne mogu stvarno to da slušam. To ljudi prepoznaju, znaš, ono, ne možeš jednostavno više. Mi mnogo puta desi nam se situacija, u stvari ne, uvek skoro, tako kad pevamo neke balade, ona kad peva, ja, zatvorimo oči, brate, da mi ne vidimo da nam ljudi daju pare uopšte, mi ne interesuje nas. Znaš ti to? Ne interesuje nas. Mi pevamo pesmu zato što je meni lepo, majke, mi ili njoj je lepo. Vi ste skroz krenuli. Pa ja ne, ti kažem, vidi, lepo da smo pukli. Vidi da se nema do tad uzeli mnogo para. A, ovo ste interesant. Žmuri dok ti neko daje pare, pa stvarno si skrenula. Pa ja ne žmurim. Ali mi smo, si, a znaš koliko puta? Do tad smo uzeli mnogo para. A, okay. A čekaj, čekaj, a znaš koliko puta je kažem? Da, mrdne me ona, ali ja nju mrdim. Tvori oči čoveče. Znaš, ali to u tom momentu jednostavno si u nekom svom svetu i baš to što kažeš, jedino si ti tad sam sa sobom, ljudi to osete, prepoznaju, nagrade, vole, tako da, ovaj... Skoro sam bio na jednom eventu s Milicom Todorović i bilo je 5-6 ujutru, oni kao Milica da peva i oni sad njoj daju bakšiš i Milica onako pukne u 7 ujutru, kaže, mogu ja vama da platim da više ne pevam? Kaže, evo, sve vam dajem, ja više ne mogu da pevam. E, to smo mi uradili prekisinoć. Da, stvarno? Yes. To smo mi uradili prekisinoć. Kad smo krenuli, ne znam, 8-9 je bilo. 9. Pola 4, već sutra ide ovaj, nova svirka. Nebitno da li je klub, da li je privatno, da li je... Ja kažem, dosta više. Ne može. Kaže, kako ne, kako misliš, ja kažem, još par pesama za kraj, kao, kako misliš kraj? Kažem, pa mislim kraj, par pesama, mislim ono, 2, 4, 6, 10, dosta. Ne može više. Kraj. Znači ti si tatu šefica podzemlja. Da, pa mislim je, o... I još i... Ne može, kad ne može, ne može, stvarno više mislim ona... Skrebila nekog? Kada? Za života? Ne, za života znam da jesi, neko na svirci. Pa ono, živeli. I oca neće biti, to znam da nije. Ne, i oca je dobar. Ne, nisam ja, živim, ja sam... Ja tučem... Mora neko da budi da dobro. Pa ne samo mi da tučemo. Ne, imala sam situacije, Bože sačuvaj, majke mi. Tri da pamtim onako baš, i to je čista mira, mislim neke devojke koje su tako lude, morala sam da reagujem, mislim, kako da ne reagujem. Tako. Objasnim. Pa batine izraziš. I ja sam morao par puta da reagujem. Generalno da, Stevane, da si bio tu samo da vidiš, znači majke mi. Ja bi ti pomogao. Verujem. Ja ne biram to šta je, ko je, kad me diraš. Mislim, ali ne, ozbiljno, desilo mi se stvarno da mi riba iz čista mira gađala ledom ili ne znam, paklicom cigareta. Još je došla na ovaj, do bine i kao, da joj dohvatim ja, kao, znaš. Onda uzmeš mikrofon i u glavu. Tačno tako bilo, ja bi, ko ti rekao? Nije mi niko rekao, ja bi to uradio. Pa tako sam uradila. Ja, mikrofon i u glavu. E, tako sam uradila, veruj mi. Pa, korekno. Ali na kraju. Naravno. Korektno. A ajde malo da s te tvoje agresivnije strane pređemo. Ne, nisam pređemo. Ja agresivna uopšte, nimalo. Nego? Ne. Ona je samo besna, ništa drugo. Besna? Ja elegantno tuđim. Okay. Šalim se, pa ne, pa nisam ja agresivna. Majke mi, niti pa... Ne, ja ne pravim stvarno gluposti. Prva je da izazivam nešto, ali ako mi kao praviš problem, da budem ja sad kao... Fleksibilno kao, ne, brate, ne, to jednostavno ne trpi. Ali nisam agresivna, izvini. Da gledamo ovu tvoju drugu stranu, to je kad si malo nešto. Ne, želim da čujemo njega, da li sam ja agresivna? Pa Ivana nije agresivna, šta si joj si, nema, šta? Aha, Ivana, pa Ivana nije agresivna, ali, naravno, ali. Ovaj, postoje granice preko kojih se ne prelazi, stvarno. Mi smo stvarno mnogo fleksibilni i gledamo da kad dođemo na taj neki nastup, stvarno svi budu zadovoljni. I nismo mi tu došli da se bijemo, pravimo probleme ili bilo šta. Ali stvarno ima nekih ljudi koji, što ti kažeš, batina iz raja izašla, stvarno ih treba tući. Majke mi moje, znaš, misle da parama mogu da te kupe. A ti si čovek koji došao da radiš i to ono. Ti ako si dobar prema meni, ja ću 700 puta biti bolji prema tebi. Ali ako me onog momenta ne poštuješ zato što misliš da sam ja pevač i došao sam tu da radim kao neki ciganin, da kažem... To, pocenila je, nije očekivala veću budalu
od nje. Tako. Majke mi moje, uvek u tom momentu. Uvek ima veće. Pa ne, ona nije očekivala, ona misle da sam ja neka mučenica koja će vjerovatno tu da ćuti, a mislim ono kako je završila. Ma dobro, Ivana ima stav jasan da ne prelazi preko neke granice i to je u redu, da neki drugi nemaju. I onda možeš da jašeš po njima. E pa ona je verovatno to devojka navikla da možda jaše po drugim. Riba je čekala kraj, jel mu je da možeš veruješ? Čekala je. Pa to je neka vrsta ljubomora. Ali ne smatram da žene treba tako da rešavaju. Naravno. To je meni stvarno jako ružno, pogotovo žene kad vidim da se biju, to mi je... Izrazi. Ne, pa nismo se mi tukle, ja sam nju pretukla, ali ovaj... Dobro bre, sve u redu, to je bilo, prošlo i... Šalim se, Bože, uzmi nož za kolji! za kolji ubi! Pola strade pobila, pola ne govori, jel tako? Da. Tako da... Šalim se, mislim, to nije tema da pričamo sad ovde ko se kod suče, nego šta sve ima. A ne veze, bitno je da je zabavno i da znaju ljudi šta mogu da očekuju. Pa, bolje da... Kad vas pozovu na veselje, da budu dobri. Tako je, baš to. Nisam slatka, budite nimam. Dobri, da. da ne budete modri. A mislim... Iva Bojanović uživo. Joj, Bože, gospod. Bilo je dana, kraj tebe ko u raju, a takvi dani sa tobom kratko traju, više je bilo noći što mira ne daju. Bilo je dana kraj tebe ko u raju, a takvi dani sa tobom kratko traju, više je bilo noći što mira ne daju. Eh, tugo moja, čuti, ne govori više ni reč, od tvojih laži sam umora već. Čuti, pusti me da upamtim bar koliko sam te volela. Čuti, ne govori više ni reč, od tvojih laži sam umora već. Ćuti, pusti me da upamtim bar koliko sam te volela. Dobro, ajde pređemo na Daru Bubamaru. Može. Nju znam. Nju ceo svet zna, bre, čoveče, bre. Dara, drugarica moja, velika. Da, i moja isto. Dara, inače, prva pevačica koju sam radio i čekam da dođe u moju emisiju. Iako sam juče slušao neke njene imitacije na WhatsAppu privatnog karaktera. E, što je nisi zvao večeras da bude sa nama, da umremo od smeha, majke? Pa ne znam, iskreno ti kažem, nemam kontakt, znam preko koga mogu da ga imam, ali ću je zvati. Evo, ja ću da je zovem za tebe, jel možeš? Može. Eto! Sad odmah ili? Eto. Može i odmah. Ne mora odmah. Dobro. Šta vam najviše traže trenutno od Joca na nastupima? Pa najviše šta nam traže, pa... A to je uglavnom Saša Matić, Aca Lukas, sa ženske strane sada Milica Pavlović, Prijovićka, Ceca, naravno je tu broj jedan. Šta su trenutno najveći hitovi od Novokompanovih pesama, pošto inače znam od drugih pevača da zaista nema trenutno puno hitovi, da se ne peva puno pesama? Mislim da to sabotiram i provereno. Provereno se gleda. Sigurno su to hitovi koji su sad skoro izašli i da su stvarno tražene pesme i uvek kad Iva peva te pesme. To svi kad ih pevamo. Šta ti Iva misliš? Koje su najdraženije trenutno? Pa... Ne gledam ja ovde, nemam koncepciju, nego ovo držim jer sam nervozna. Ne gledam da li gledaš, nego pokušavam da se setim da li nam uopšte neko nešto traži. Ne tražimo ništa, mi sami plasiramo što ćemo da pevamo, definitivno. Da, to na kraju možda nam traže, ali uglavnom te stare pesme. Ali znaju šta, mislim, ne traže nam sigurno ove novokomponovane, sad da nam traže, ali ovaj... Provereno je definitivno najveći hit, naj, onako ultra najveći hit, sigurno, 100%. Koja ti je bolja verzija, od Milice Pavlović ili od Dane Nikolić? Pa, Manu Nikolić, stvarno nisam ni čula, zaista, opet kažemo s dužno poštovanje, ne mogu ni da prepišem da je pesma njena kad nije. Milicina je definitivno, sad nebitno koju ja više volim, obe poštujem, svaka čast i jedno i drugo.
Anu možda više volim kao pevačicu, da. Sa Milicom, mislim, ono kao... Dobro, Ana je i starija, ima više hitova tako i više ja, slušana. Ana, da. Ana, meni više leži, po ludilu, ali... Po ili? Pa po svemu, ali hoću da ti kažem, ne mogu da, kao, čula sam njenu verziju, nisam čula, nije njena pesma, pesma je Milicina, definitivno hit, i to je to, Ana pliva i tekako u nekim svojim hitovima koji su neprevaziđeni i tu nema mešanja nikakvog. Nemam baba i žaba. Nema, pa nema, i one dve to znaju, Ana je sama rekla to. Pa da. Poštuje pa Milicin radio, sve sam ja to slušala. Ana se samo zeza, to ljudi pa nekako zeza se i njoj do jaja. Da, pa, naravno, napravila žena pometnju, ozbiljnu i yes. Eto ga, hit puta. Pa, mislim da je toliki hit ni ne bi bio da nije bila takva pa, iskreno, nije sad provereno, ne znam, ne, provereno ludilo je, svih ludila. Ne, ali provereno je, već je postala pesma hit, ali su dali malo na akcentu još sa obe strane i onda je to stvarno udarilo u pompu ozbiljnu i mislim da je... Joco, šta ti misliš kao veliki... O, ja iskreno mislim da je to urađeno možda, ajde da kažem, ili namjerno ili nenamjerno, ali svakako marketing je bio taj koji je... Veliki. Koji je odlučio yes. U stvari da je to je, ta pesma... Nikad se nije desilo se neko bori koja je čija pesma. Pa da, ali nije se da. Desilo, mislim, da tu između Milice i Ane, apsolutno nije... Znači koliko bi se zeznula da je platila 100.000 kao Romalerom. E, ali ste videli novu foru da Ana Nikolić uz Prijovićkinu pesmu Legitimno poziva Milicu Pavlović da bude gost na njenom koncertu, jer misli da je to pesma Milice Pavlović. Pa da, pa dobro, ona generalno, to je top. Top. I meni je to top, još šaljamo, ovo nije Milica Pavlović pesma, ona kaže, nego čija je. Dobro, šta. Ali uglavnom Milica je zvala, nije bitno šta peva. Ti svašta znaš. Pa da, ja pišem knjigu. Samo što ću morati promenim pol kad budem objavio knjigu i da nestanem. Jer to što ja znam, nekad ne mogu da zaspim. Ajde sad da mi prekinemo ovo i da poslušamo Jocu uživo. Grešne mi usne, grešne mi ruke, to dobro znaš. A ti me uvek primiš bez reči u zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom i dalje uzdišem. I ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Morali smo malo da smirimo strasti, Iva se malo opustila, Joca, vidite i sami, jako fin, kulturni, ušteljen, verovatno kući kad dođe reći, Bože, s kakvim sam budala. Sačuvaj me, Bože, ne, pa šta napravi sad od nas, majke, kao on fin, kao poludela, kao da smiri ne, sad. Ne, rekao sam i ja, nisam rekao samo ti. Boga mi, ja sam tebe smirivala sad. Zato što svašta znam, ili? To. Aj, zato što ne možeš da oprostiš. Da. Slušali smo Moje si nebo, Jeca Trifunović, moja drugarica, je pisala tekst, Adil. Da. Zaista ti sve to Joco stoji. Joco, zašto toliko dugo nemaš svoju pesmu? Da ćemo. Nemam moju pesmu. Kažem, ja sam u jednom periodu bio i prestao da pevam. Bavio sam se samo studijskim radom. I eto, kažem, sticam okolnosti sam se ponovo vratio, zahvaljujući
kažem nekim ljudima. I ovaj, ali evo sada... Ja mogu sada da te pitam u emisiji što si prekinao? Mislim, ne moraš da odgovoriš, ali evo, ja ne znam, pa mi je čudno. Pa, znaš kako, bilo mi je malo, malo muka svega, gledajući neke ljude za koje znam da nisu toliko kvalitetni, a opet su bili na nekom mestu gde ja mislim da sam ja to zasluživao. A nekako sam opet i smatrao da treba malo ja da stasam mentalno sve i da me ljudi malo drugačije dožive, ozbiljnije. A iskreno i teo sam da se posvetim studijskom radu. Jer, pa lakše? Pa nije lakše. Zašto nije lakše? Ti možeš da napraviš neku pesmu za 10 minuta, 15, sat, dva, nije ni bitno. Ali ovaj, realizacija celog tog projekta traje mnogo, mnogo dugo i naravno ti dobiješ, ajde da kažem, naplatiš se ti dobro ako imaš rezultata, naravno. Ako nemaš, opet moraš mnogo, mnogo, mnogo da radiš jer ima mnogo talentovnih ljudi koji rade generalno. Ovaj, tako da, eto, ja sam samo bio povukao jedan period, vratio sam se i evo sada treba da snimim tu, u stvari snimio sam tu grčku pesmu, uzao sam grčku pesmu novu. Bravo. Ovaj, snimio sam tekst je. Tekst je radio ko? Jovana je radila, tekst Radosavljević. Ovaj, inače, Paola peva tu pesmu u originalu. Wow. I ovaj, znaš koju stvarno... Paolinu pesmu ovaj, ono što je Milica Plorović presnimila, kako se zove? Joj, ne znam, sad mnogo dobra pesma. Paolo ima ludilo muziku. Ima ludilo pesma. I ova ludilo je, peva. Baš je dobra balada i ono, ja sam stvarno jako zadovoljen. Inače, ta pesma, ovaj, kada je Jovana pisala za mene, ovaj, stvarno je pogodila je celu tu neku moju životnu situaciju i ovaj, moram kažem, jako sam teško o tu pesmu. Ovaj, nisam mogao, ali sam izgurao. Bravo. Tako da, eto. Biće hit. Stvarno si čula? Pa nisam. Nije, ali čući. Niste non stop, ste nerazdvojni. Pa nerazdvojni smo, ali ne skoro sam uradio. Skoro sam uradio i rekao je da će da mi pusti, nije mi pustio, ali... Nisam završio, mislim, tako da... Sad sam završio. Čula sam verziju, u startu je trebalo da bude duet. Moj i njegov. Ovaj, pa smo odlučili da to ne bude tako, nego da on snimi. Ja da snimim nešto drugo i to je tako ostalo. Jel imaš ti nešto na ovu planu? Pa ja imam svašta nešto. Kod mene se krčka, znaš. Mm. Kod mene se stvarno krčka, ali ja ćutim. Spremam ovaj... Spremaš nešto ja, dobro? Da. Rače i oca takođe. Naravno, pa evo upravo pričamo o tome. Tako da mnogo mi je drago što je odlučio da preuzme to isključivo na sebe, da bude njegova pesma, da ne bude duet. Mada i duet bi ovaj... bio super, ali ovaj, mislim da će on to da iznese savršeno, zato što... Pa, vi ste pre svega dobri pevači, i oca i radi to, taj studijski deo. Ne, mi inače, smo odličan tandem. Inače, i ocin tata je napravio hit pesmu za moju kumu, Lepu Đorđić, koja se posle 15 godina vraća. Stvarno koja? Da. Pa nije pesma gotova. Mislim, nije pesma gotova, nije izašla još. Kako pre 15 godina radio, a nije izašla? Pa moja kuma se 15 godina nigde nije pojavljivala. Da, Lepa Đorđević. Inače, Lepa Đorđević, ona je nekada bila. Ti si radio za nju pesmu? Ne, njega nisam tata. Ja, moća. Iva, aha, aha. Ti nas uopšte ne pratiš. Čekaj. Jocin tata je moj kumi napravio pesmu posle 15 godina karijere. Nekada je bila mnogo popularna i sad se vraća na velika vrata. Da. Kako ste vi sad kumovi objasniti? Nismo ja i oca ovo je da izdržio, a? Ne, uzbunila se na ovo pitanje, postavi moja nešto. Moja kuma Lepa Đorđević. Njegova kuma. Je snimio. A Paja i ja smo drugovi, znači tako njegova kuma. A njen tata je moj kumi napravio pesmu. A ko je Paja? Paja je ostao bez... Pusti, nema bez. Ne, sad stvarno bez... Paja je tvoj budući suprug. Da, Paja je tvoj budući suprug, iako ja ne znam ko je Paja, ali... Dobro, neka bude, ajde. Paja je tvoj novi. Neka mu je srećno. Srećno. Ja nemam normalne goste. Oj, majke ti, pa sam ti rekla. Ja nemam, no kako će dođe mi rekao normalan. Ne može. Ne može, ne. Ja nisam majke normalan. Majke mi pokušavam da se ozbiljim, ali ne ide. Sve u svemu, mislim da vam je ovih sat vremena jako brzo prošlo. Jeste.
Ja mislim da je bilo jako zabavno, ja bi kulturno vaspitano, ja bi još, ali iskreno ja bi idem kući, ako ćeš iskreno, jer... Toliko mu je bilo zabavno doći kući. Ne, bilo je zabavno, jednostavno sad treba nedosta da ostavimo nešto za sledeći put kad Joci izađe pesma da. I kad tebi izađe pesma, može. Da opet budete gosti na jednoj svetskoj televiziji kao što je You Planet, jer ovo ne gleda samo Beograd kao druge televizije, ovo gleda ceo svet. Jel da? Svuda gde su naši ljudi. E pa superiška. Pozdrav za sve naše ljude. Hvala, takođe. Ovu emisiju završamo sa tvojom pesmom, šta će nam otpovedati? Ubila me tvoja nevera. Jel te ubila, reče nevera? A šta ako mi njih ubijamo posle nevere? Ne mogu, pravda. Što? Pa zato što malo pojena nose, kako misliš da robijem zbog prevara nečije? Pa to, šta, ne. 7 godina odlažeš? Ne. Ne zanimam. Jel sad ti sad u šoku što mi pričamo? Pa ne zanimam. Ne, činu, ne, slušam samo šta ti. Uzmi nož. Znaš da, izbodi se. Ti je oce bilo prijatno? Odlično mi je bilo, stvarno. Stvarno, baš mi je bilo prijatno i nadam se da ćemo da se vidimo uskoro. I ja se iskreno nadam i hvala vam puno što ste izdvojili vaše dragocene vreme, sumnjam da nastupate svaki dan. Da. Želim vam da nastavite da nastupate svaki dan i da se vidimo sledeći put u... sa vašim novim pesmom. Da sam kažem u većem broju, ne? Puško! Vašim... Šta ti je bre? Pa nisam normalan. U... A kakvom većem broju, šta mislim? Pa kao u većem broju, pa, ne znam. Zašto to? Pa lupam, vidiš. Boga mi ne lupaš. Mislim... Pa si trudna što? Tu, pa kako? Ne pa mogu ne, biti znam, trudna. Pa znam. Dobro, pazi. Možda nekad budem. Dobro. Ko zna? Hvala vam. Hvala i oco, hvala Ivana i vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, a ovu emisiju završavamo sa Ivanom Bojanović i hvala ti oco, hvala vam Ivana. Hvala ti Stefane. Stefan. Ona ne zna ni kod ne koga je došla, ali nema veze. Nema veze. Ima na Google. Ne, samo bi... Hvala vam, dragi gledalci. Ne, ovo F mi od vina. Aha, vina. Pa nema vino te boje. Hvala vam, dragi gledalci. A šta ja pijem? Idemo za sledeće nedelje u isto vreme. Mislim da ću imati normalnu gošću. Hvala vam. Ćao. Ček. Kako da odem kad nešto drži me? Ko da mi nebo šalje najgore? Pa šta je to u pogledu tvom tako neodoljivo? Ko da mi srce nije kucalo od onog dana kad puklo je na zlo? Pa si mi karte stavio na sto, pa si došao sa njom. Ubila me tvoja nevjera, nije ova pjesma ljubavna. Kako si me malo volio, ovoj ptici krila lomio slovo.